komšija! Jo, pomagajte komšija! U podrumu sam! Komšini se ovdje! Jo, pomagajte komšija! U podrumu sam! Komšija, alo! Komšinice, vi ste pogrešili. Na pogrešan broj zovete. Ključ se zlomio kad sam htjela da odključam. Pa kako da vam pomogu, nikad ne znam ko zove. Komšinice ovdje! Ne mogu da izađem, znate, slučaj da sam se zaključala. Alo, komšinice. Komšija, alo! Komšija. Resni. Sada radim joj, pomagajte komšija! Komšinka, pa kako da ti pomogne? E, komšija, a da zovete bravara? Da mislim da zovete bravara? Pa imate li vi neku adresu, komšinice, nešto te da dođe? Ajde, volim, pa se vidite pa da probamo nešto, ja! Pa dobro, pustit ću vas još malo da se našalite. Jo, pomagajte komšija! Komšinice, ja bi vama pomogao, ali ne znam kako. Sada radim joj, pomagajte komšija! Jer vi imate možda neki alatnik i švastik, jer čekić. Imam ja komšinice, ali samo ne ste kakav treba. Sve ja nosim sa mnom, komšinka. U podrumu sam. Komšinice ovdje. Kažite mi, komšinice, samo ti vas boli, ja ću pomoći. E, komšija, a da zovete bravara? Da mislim da zovete bravara? Kada da zove? Da mislim da zovete bravara? Pa ja sam bravar, ja sam vremašni bravar, ja sam ti tom kolega. Ste čuli mi za ti? Ajde, molim vas, da siđete pa... Ne mogu, komšinice, da probam, jer ne znam o čemu se radi. Da probamo nešto, ja! Komšinka, što vi ne zovnete neku drugu? A što, komšinka, što vi ne zovete neku dežurnu službu, možda će vam bolje oni pomoći? Jer vi imate možda neki alatnik i švastik, jer čekić? Nemojte mene, ja sam slad zanatlij. Jao, evo i baterija mi je pri kraju. Jao, evo, isključit ćete. Ajde, aj, molim vas, idite što pre, molim vas, komšija! Komšija, alo! Alo, komšija! Joj, ništa neću! Komšinka, ništa mi ne vredi, niste se predstavili, ne zna kako da vam pomoći. U podrumu sam! Komšinice ovdje! Ključ se slomio kad sam htjela da odključam! Skrivio, ne može ni napred ni nazad! Ne mogu pomoći, komšinka, ne znam, gdje ste? U podrumu sam! Nemojte, ne mogu više ja psihički da izdržim tu vašu bol. Joj, komšija, ne čujem vas baš najbolje! Neka šale!